Kao što možete da primetite, postaje sve napetija trka za najprestižniju nagradu 53. festivala u Nišu. Nagradu Carica Teodora uručit će gospodin Tihomir Stanić. Da čujemo. Nagrada za najbolju glavnu žensku ulogu Carica Teodora dodeljuje se glumici Marti Bjelici za ulogu Teodore u filmu Izgrednici. Bravo, čestitamo Marta. Marta Bjelica je na verodostojan, neobičan, snažan i pronicljiv način izgradila lik Teodore, inteligentne mlade žene, izgubljene u sopstvenim dilemama i razdoru sistema vrednosti u kome je odrasla. Marta Bjelica. Drago mi je da vi još uvijek gajite prave vrednosti, pa ste u velikom broju večeras i prethodnih par večeri ovde. Nadam se da vaša ljubav prema filmu neće da se završi večeras i da ćete nastaviti da idete u bioskope, što je jako važno za nas. Htela bih da se zahvalim žiriju na ovoj nagradi što su na neki način podržali u velikom, velikom broju nas mlade. I nekako ovo je dokaz da sve što ovo mi radimo ili bar pokušavamo da uradimo ima smisla. Hvala. Teodora za ulogu Teodore. Malo i neophodnog slikanja. A uskoro ćemo saznati ko je iz buketa sjajnih muških uloga iskoračio ka nagradi Car Konstantin. Bojana Maljević će pročitati obrazloženje i potom uručiti nagradu. Sad ja ne znam da li da vam prvo kažem ko je dobio Cara Konstantina ili zašto. Zašto? Dobro. Kaže ovako. Pažljivo biranim i svedenim glumačkim sredstvima, kroz čitav film promišljeno i fantastično gradi lik Aleksandra, koji na svaki način pokušava da izgradi svoj život bolji i lepši od onog kojemu okolina i ovo društvo nameće. Nagrada za najbolju mušku ulogu Car Konstantin dodeljuje se mom dragom kolegi glumcu Radovanu Vujoviću za ulogu Aleksandra u filmu Izgrednici. Bravo. Bravo. Dobroveče svima. Zaista mi je velika čast što sam dobio ovu nagradu i poprilično sam srećen. Hteo bih da se zahvalim svima koji su radili na ovom filmu, kolegama, ekipi, režiji, produkciji svima i da pozdravim moju babu koja gleda ovo uživo u prenosu. Tako, ljubim te. Radovan Raša Vujović. Poštovana publiko, imali smo... Glumac koji u svojoj ulozi, sad ću malo da otežem, pokazao izuzetnu glumačku zrelost i veštinu, kao i smelost i rešenost da zaigra nesvakidašnji karakter za njegov dosadašnji glumački opus.
mladića sa margine društva kroz čiju sudbinu se ogleda sva beznadežnost društva u kome živi i skupa cena pogrešnih životnih izbora, darovitih i sposobnih mladih ljudi. Draga publiko i drage kolege, Grand Prix na ISA ove godine dodeljuje se glumcu Milošu Bikoviću za ulogu Maraša u filmu Južni vetar. Bravo za Miloša. Miloš Biković snima novi film u Rusiji. Kada smo mu javili da je dobio Grand Prix, poslao nam je video poruku i sada ćemo tu video poruku i videti. Dragi Nišlije, poštovane kolege, dragi prijatelji, veliko hvala. Ja, nažalost, nisam u mogućnosti da dođem i da sa vama podelim radost i da vam kažem da sam, lično da vam kažem da sam počastovan, zato što se nalazim u nekom selu u Rusiji 400 km od ničega, ali zato, pošto me Rusi nisu pustili, ja sam ih natrao ovde da odigramo kolo jedno za vas, da podelimo radost. Hvala. A čestitat ćemo i na još jedan način pesmom ovde ansambla Odjila. Tako je, a sada je red da i muzičari pesmom čestitaju Milošu na ovoj prestižnoj nagradi. Izvolite muzičari. Izvolite muzičari. Publiko, nisu mi ni rekli da treba izaći na scenu. Ja sam najstariji Bošić. Imam Ivana i Mija. Snimio sam 80 filmova. Niko mi nije rekao da treba duže pred izaći pred vas. Imamo nešto da pročitamo sada, izvolite. Da, evo opet ja. Ja ću u ime mog partnera iz filma i mog velikog prijatelja i kolege Miloša Bikovića da vam pročitam par reči zahvalnosti koje sam dobio kao zadatak. Inače, Miloš je mogao da dođe, ali je rekao kao, idi ti primi nagradu, ko zna kad ćeš moći, da li ćeš moći, pa bolje, ajde kao. Šalim se, naravno. Dakle, duboko sam zahvalan žiriju i kolegama na ovom priznanju. Niški festival glumačkih ostvarenja je za mene posebno značajan zato što sam, radeći van granica naše zemlje, uverio se koliko je Srpska škola glume kvalitetna, a kad pogledam svoje kolege, vidim koliko je bogatstvo glumaca dala. Kome god od kolega da ste dodelili nagradu, ne biste pogrešili. Postoji još jedan moment zbog koga sam dirnut. Naime, biti priznat u svojoj zemlji i doprinositi razvoju njene kulture osjećam kao unutarnji poziv, ali to je ujedno i podvig. Danas ste me potvrdili da sam na dobrom putu. Hvala vam. Bravo još jednom za Miloša. Još jedan veliki aplauz, molim vas.
za Miloša Bikovića. Dodelili smo nagrade, slušali smo dobru muziku i došli smo do kraja zvaničnog dela festivala. Ana Sofrenović, predsjednica žirija, koja je na početku festivala uručen ključ tvrđave, proglasit će zatvorenim 53. festival glumačkih ostvarenja u domaćem igranom filmu. Htjela sam da vam kažem da bih voljela da ova slika koju smo sada videli bude česta u budućim godinama. Volimo kad dođu glumci, ali volimo i kad putuju i kad naš talenat hoda svuda po svetu. Mislim da ćemo toga da vidimo sve više i više i dolazit će nam naravno talenti divni kao i uvek sa raznih strana. A želim nam pre svega puno, puno dobrih filmova. Time želim da završim ovaj 53. festival glumačkih ostvarenja i hvala vam kao i uvek, Niš! Ale dečko, napred, napred.